I posljedno sam sa sebi znači ćemo raditi da li će Frieza umreti u novom Dragon Ball filmu. Ljudi, obavezno me zavrte na Instagram, tamo bilo sekundarne Dragon Ball činjenice i također se ljudi pridružite mom Discordu serveru za zabavu. Imate isto link u opisu, tako da ljudi možemo krenuti u ovu debate teoriju. Sad ljudi, zašto ja mislim da će Frieza umreti u novom Dragon Ball filmu? Svi znamo, ako niste znali, ovo je kao neka činjenica o Friezi, da je on kao najviše puta umro od svih Dragon Ball zlikovaca. Kao što znamo, umro je na Nameku od strane Gokua, kad je da ima osvetu da porazi Gokua, kad je došao na zemlju, tamo ga porazio Future Trunks, onda kasnije u Future Rebirth ga pobedio Gohan, tu ga ubio, i onda kasnije u onom filmu gdje spevaju Golden Frieza i tako dalje, tu ga Goku Goku ga ubija, a on se bori protiv Goku i Vegete. I svi znamo da je Frieza se borio protiv Toppoa koji je bio milion puta jači od njega, udario ga jako u stomak, znači to bilo je mnogo jako, uvatio ga za glavu i stisnuo ga je i mogu bukvalno da mu zgnječi mozak i da tu Frieza umre na turniru moći, ali nije umro. I onda kasnije je bio oživljen od strane Whisa i kasnije je Frieza otišao i kao tada da zauzme sve univerzume. Ali onda tu sigurno kad je trebao da se tada možda skupi zmaje kugle, mislim ne šta je hteo, i tu vidimo da će Frieza znači da sarađuje sa Fargusom i Brolyjem. I tu će možda da Frieza umre, zato što u prevodu trećeg trailera rekao je kao Frieza, da li želiš kao testiraš moj kao moć, i onda ga tu napao i onda tu nemamo ništa, samo znamo da je Broly došao onako ispred Frieze, ako kao nešto eksplodiralo ispred Frieze i onda tu kao šta, ali onda u trećem traileru vidimo Golden Frieza, znači mislim da Frieza neće umreti, nego će možda ili da pobegne ili će da, ne znam, ili će pobegne, znate u svem pa da počne da zauzima univerzume, ili će umreti ili će da pobegne. Mislim da će pobegne Frieza od te borbe i da će naći još veću vojsku i sve tako. Ljudi, ako vam se ovaj video, stavite like i subscribe, mislite se će klubu, upoznat sa sljedećim viđenjem ljudi, pulse.